Videli ste ovih dana, bilo je puno događaja. Imali smo dan državnosti, imali smo niz poseta o kojima sad želimo da razgovaramo. U Srbiji vlada potpuno jedna šizofrena situacija da normalan čovjek ne može da shvati šta se radi i šta se događa. Imamo posetu ministra vojske Šojgua, koji dolazi, priča se o nekom panciru. Jedni objašnjavaju da je to pancir koji štiti od dronova, da u kampanji ne bi neko zloupotrebio dron i ugrozio nečiju bezbednost, ili je to zaštita na nivou države, pancir koja će štititi državne granice, interese i tako dalje. Nikome nije jasno zašto je Vulin sav srećan što je Šojgu došao, održao neki govor koji nije u maniru jednog ministra u jednoj demokratskoj državi, već je održao jedan šizofren govor da je svima nama bilo i neprijatno i samom Šojgu. Naravno, ja Šojgua poznajem godinama. I ja sam nekad u Kremlju od njega dobio jednu pušku koja je mnogo vredna i tako dalje. I poznajem čoveka i znam da su mu namere dobre. Ali i on je ukapirao da se ovde koristi u Vulinove političke svrhe i nečije političke svrhe. U ovoj šizofrenoj situaciji koja se odigrala imamo sastanak u Briselu na kome prisustvuje Vučić. Vulinovo orgijanje ovde gde on nastupa sa Šojguom. Vučić se sastaje sa šest lidera u malom Šengenu u Briselu i o tome razgovara. Priča o blagostanju, o tome da će mali Šengen donesi Srbiji sve najbolje. Za to vreme u Banja Luci imamo Dodika koji održava skupštinu i traži zaštitu, jer ima problem sa ljudima iz Sarajeva koji vode federaciju, a koji su Vučićevi partneri u malom Šengenu. Imamo protest Litije protiv Mila Đukanovića i oduzimanja imovine Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a imamo ekipu u Briselu sa Vučićem i Crne Gore o malom Šengenu koja raspravlja i diže ga u zvezde i kuje to u srpsku budućnost. Imamo problem na Kosovu, te novi premijer Kosova ne priznaje ništa što je bilo, on neće da ukine takse, ne sluša nikoga, on vodi državu po svom ustavu, a krši naš ustav. Naš predsjednik krši ustav Republike Srbije, zato smo mu mi spremili krivičnu prijavu zvanično i predat ćemo Ustavnom sudu. I donosi šizofrenu odluku o malom Šengenu, gde dovodi analitičare i koje kakve funkcionere SNS-a koji dižu zvezde mali Šengen kao budućnost Srbije, a u njemu se nalaze dve države članice NATO-a, u njemu se nalaze države koje se spremaju da uđu u Evropsku uniju, možda i pre Srbije, koje ubrzano otvaraju poglavlja i tako dalje. U ovoj situaciji normalan čovjek ne može da se snađe. Normalan čovjek ne može da shvati šta je cilj malog Šengena i da li je to odluka Aleksandra Vučića koju je on lično doneo, jer za toga nijedna institucija ove države ne stoji, totalno kršenje ustava i prava građana Srbije da određuju i odlučuju o svojoj državi. Kako je mogao bilo ko da nas strpa u koš sa tobože šestoricom, a u šestorici su
i Kosovo i Metohija, koju niko ne pominje. Komu daje za pravo da ih postavlja kao državu dok Kurti pravi vojsku Kosova i krši sve dogovore međunarodne? Dok oni krše Briselski sporazum, mi ga poštujemo do detalja. Dok oni neće da čuju o zajednici srpskih opština, mi želimo kroz mali Šengen da ih uvučemo u Evropsku uniju. To je najveća izdaja Srbije u posljednje vreme. Bila je još jedna izdaja na vladi Republike Srbije. Kada su na mala vrata izdajnici uveli Euleks u Srbiju i poništili odluku Ujedinjenih nacija i poništili rezoluciju 1244 i uveli Euleks na Kosovo. Ti izdajnici koji su tad izdali Srbiju će isto odgovarati za kršenje ustava kao i ovaj izdajnik koji sada propagira mali Šengen. To su dva vida najveće izdaje srpske. I trebali bi oni koji su doneli odluku, kada smo Koštunica i ja napustili vladu i kada su oni seli i doneli odluku da izbace Srbiju gde imala zaštitu u Savetu bezbednosti Rusije i Kine i da preinače odluku da nastave jednostavno i prodaju u bescenje Euleksu koji je napravio haos na Kosovu. Prema tome, u Srbiji se ne zna ko šta radi. Predsednik države, mali Šengen, Brisel, Sarajevo, koje je s Vučićem sarađuje oko malog Šengena, gazi Republiku Srpsku, Milo, koji je s Vučićem oko malog Šengena, potpuno gazi srpski narod, oduzima im imovinu Srpske pravoslavne crkve, narod demonstrira, a Vučić malo tamo, malo vamo. Njegovi podržavaju litije u Srbiji, a on sa Milom se viđa, dogovara i priča o malom Šengenu. Ovde se ne zna ko šta radi. Najnovija vest. Vučić izlazi javno i objašnjava da posle izbora će promeniti 50% gradonačelnika opštinskih funkcionera, jer su korumpirani, nisu ni za šta, mora da ih menja i želi da Srbija brže krene napred. Objašnjava da pola poslanika ne radi ništa, ne zaslužuje da bude u parlamentu iz SNS-a i da će ih promeniti. I da 70% ministara ne obavljaju svoju funkciju kako valja i da mora da ih promeni. Pa mi se sa tim slažemo da ne valjaju ni zašto i da mora da ih promeni. Ali, šta je Srbija doživjela za to vreme? Pričali su da je ova vlast vrhunska, da je učinila mnogo, da je postigla najbolje rezultate. Pa zašto onda menja? Šta je problem? Da se sakriju afere Jovanica, nismo mi to zaboravili. Da slušamo sad priču Brnabiske o nekim kokoškama, špijunima, neke nebuloze. Ljudi, mi smo u rukama bolesnika koji ne znaju šta hoće. Ljudi su bolesni. Ona ne priča da je nađena droga u Jovanici, ali zato objašnjava o nekim kokoškama, špijunima i kako nešto. Žena je izgubljena. Čovek, žena, dete, ne znam šta je. Neutvrđenog pola. Ona radi bukvalno šta hoće. I priča šta hoće. Ova država je u kandžama neodgovornih, bahatih, kriminalno opredeljenih ljudi
koji je razaraju do kraja. Dok jedni otimaju i pune budžet, izvršitelji i ostali, taj se budžet nemilice troši. Po čijoj odluci se troše pare? Da li se poštuje zakon o budžetu? Ne poštuje se. Koje su to investicije u Srbiji, sem autoputeva? Zašto autoputevi? Ja sam vodio taj Rekso. Pa zato što je mafija napravila putarske firme. I da bi je Vučić zadržao za sebe, mora da je hrani poslom. Šta je s energetikom? Šta ako sutra uvedemo električne automobile? Nećemo imati ni 50% struje koje je potrebno Srbiji. Šta je sa zelenom energijom? Šta je sa energijom vetra? Šta je sa solarnom? To drži Brnabićka i njen brat. Drže digitalizaciju. Njen brat, Vučićev brat i ostali kumova braća i svi ostali krenuli su jednu aferu. Uzmi što pre i što više. Treba će. Vučić priča o zagađenju Beograda. Pa on je zagadio Beograd kad je doveo Makrona i ubacio u centar 1350 autobusa. Narod nije mogao da diše. Ljudi su se gušili po ulicama. Kad smo vidjeli u jednoj ulici po tri reda autobusa paralelno da stoje. Zar je toliko bilo važno da dođe cela Srbija da čuje Makrona koji je rekao u lice Srbima da će Kosovo biti nezavisno. A oni su mu aplaudirali. To su Vučićevi sendičari koji su neodgovorni i koji učestvuju u ovome svemu. Ova priča sa kapilarnim glasovima, ovo sada teranje ljudi da dovode na silu ljude, ovo je kršenje osnovnih ljudskih prava. I zato opozicija je morala, posle ovolikih afera koje su se pojavile, krađa, lopovluka, hapšenja, glavnih ministara optuženih za lopovluk i kriminal, da jedinstveno stane i nađe jednog zajedničkog lidera i da pobedi ovo. Ovo što je sad na vlasti ne može da se nazove vlast. Ovo je jedna bahata interesna grupa koja vrši vlast. A ovim iz opozicije daju još produženje mandata. Bojkot je produženje Vučićeve vlasti. Trebalo ga je sad samleti na redovnim izborima. Sve je zrelo. Narod hoće. Mafija se malo brani, gica, ali sve bi to leglo. Ja sam razgovarao sa ljudima, ozbiljnim ljudima koji bi stali na čelo opozicije. Nisu ni u jednoj stranci, ali su autoritet u državi. Imaju i zvanja, i znanja da može da povedu Srbiju i da mogu sve da objedine i da dobiju sve glasove. Da se ostvari jedan jedini cilj da ovaj bahati režim ode sa vlasti. I to je naš cilj. To je naš program. Da Vučić ne traje više od regularnih izbora. Svaki njegov dan vlasti je uništavanje Srbije. Da li preko mini Šengena, da li u njegovim nekim kombinacijama koje on pravi, nije bitno. Ali bitno je da se Srbija razara i uništava. Prema tome, velika je greška što svi nisu stali iz opozicije pod jedan barjak i ostvarili jedan cilj, rušenje režima Aleksandra Vučića.
Kao što smo nekad stali u rušenje režima Slobodana Miloševića. Ne bi on dao mirnim putem, krali bi oni, ali bi imali posle razlog svi zajedno za velike demonstracije, kao što je bilo nešto slično 5. oktobra. Isto bi tu bilo krađe, pronevere, pitanje promene vlasti itd. Ja sam predlagao mnogima čoveka uglednog, značajnog za Srbiju, koji je hteo da stane na čelo ovih lista. Ne bih želeo sada da ga imenujem, da mu pravi neke posebne probleme, ali čovek je nestranački, veliki stručnjak i dobro viđen, cenjen u svakoj dobronamernoj srpskoj porodici. Predložio sam mnogima. Svi ćute. Zašto? Sujeta radi. I to je osnovni problem. I zato Narodni blok i Nova Srbija, koja je u okviru njega, borit će se. Sramota je dati Vučiću vlast još 4 godine bez borbe. Kaže, naterat ćemo ga na izbore. Pa ajde sada ga nateramo. Ajde sada ga nateramo za izborne uslove. Ako možemo. Ali vidite da njega to ne interesuje. Nije čovjek od demokratije. Njega baš briga. On želi da brani svoj sistem, a sam kaže da njegova vlada 70% nje ne vredi ničemu. On želi da brani parlament, a sam kaže da preko 50% njegovih u parlamentu ne vrede ničemu. On sam kaže da su u gradovima kriminalci ogrezli u lopovluku i zaboravili narod i tako dalje. I mora da ih menja. Pa ajde da ih sve promenimo zajedno u paketu. Nećemo mu dati još jednu priliku da sa nama eksperimentiše. Evo toliko i izađimo na izbore i samenimo taj ološ. Pobedimo ga. Ne dozvolimo da nam premijerka bude Ana Brnabić, koja više ne zna ni šta priča. A i onaj jadni Vulin promenio i on Glasić još malo, i on kao Ana Brnabić nešto u nekom fazonu svome i tako dalje. Ovo što smo slušali ovih dana, ovo je jad i nesreća. Zamislite Srbiju posle toliko ozbiljnih premijera, predsednika, ljudi od ugleda, kraljeva, careva, knezeva, kad dobije ovakvu vlast koja ne zna više šta priča. Zamislite jednog Vučića da poredite sa tim, jednu Anu Brnabić da poredite sa nekom drugom ekipom koja je u Srbiji bar bila ozbiljna i stručna za ono što priča. Ja ne mogu da shvatim normalnog Srbina da može da glasa za ekipu Ane Brnabić i Anu Brnabićku za premijera. Ja stvarno to ne mogu da razumem i neka služi na čast onome ko to može da proguta. Tu žabu normalan Srbin progutati ne može. Hvala vam.